a pisme naše su zauvijek tu. Evo mene moji ljudi, došla sam vam na bevandu. Još je živa naša loza, još je penje uz verandu. Evo mene liki moji, bili galeti. Od uvijek je bila pjesma Dalmaciji, zato sveti. Čuvaj sine moj, maslinu iz koje, kada zaspevlja, vampirići moje. Čuvaj sine moj, maslinu iz koje, kada zaspevlja, vampirići moje. Ante, šta reče ti da kupi se ukog još svaki ima? Ajde prijatelj Šimune. Ja sam Ajde prijatelj Šimune, ajde. Evo, vezi se. Samo si mi ti prijatelj Šimune. Ova vezi prestara. Samo mi prijatelj Šimune. Ja navla sad, tu sam. Ajmo mi sad, to ćemo nas trojica, daj, ziko. nisam vidio za bucu. Kod gurite. Sam čuo mi zikru. Među sum je. Zaka se su priječao. Jel sum? A ili rodca ne je spremila? Zaka se su priječao. A ona će prije Marko tam spremno, šta se? Ja sam mislim da mi se ruga, sam udario čašiću. To mi je bilo. Malo sam čašu. A neće Čiča dobi nevistu. Gdje su sve da se Ja vidim malo mi u njega bili. Uti ko zove. Mogu misliti. Ne vidim ja, Planini će to ne da ona se... Za sve ove godine. Ja sam dobio večeras za tekovanje vode. Ne bi ništa. ovdje, ja meni su vas ja majke, često mi se zaplače za sve ove godine. Prva stvar, znači meni, broj jedan je brzo. Tri prazne mjesta pa sve. Nikne počinju. Ja sam rekao, koje sve što je se zaplače. Znači neko što kako mi nedostaje, samo ruku da mi daš. Kako mi nedostaje, da li znaš. Kako mi nedostaje, samo ruku da mi daš. Kako mi nedostaješ, da li znaš? Zapravo ja živi tak s komaraka, ali bojim mi još jedno moje krvi. Šimune, kako ne... Ko je zbranim? Mani falili tamo. Kako ne stavi fasadu, Čiča, da, ko je Čiča? Da se ne primijeti. A ja sam mali mati. Ja sam mali mali. A, Bajan, fasada Modre Gauci. Modre, zavisi zvuči ti poliva. Srboga tu. Samo, ne treba je farba, ti samo biđi jedan E, a znaš šta ću ja, Bajan, aj znaj mi ću ja divio ni krmetar gore, pa ću 30 krmati. Čekaj, kupeš i parađa. Ozbiljno. Evo ima I probao ga napadati. Još pamtim kad si Bolje ti je da mu platiš bitole grožnje. Koji stankela Ivi Šta je bitole. ljude 3 cekera? Davud sad se vraća. Niko kupi. Za ljubav da me boli. Kad ljubav jednom prođe, suze da jave kraj. Kajanje pomoć neće, povratka nema zna.
U svak zna, vruće. Mam vruće džabe, nismo mi sve razvorili. Vruće džabe. Samo po jednu piliću. Znaš šta, ne možeš bez vatpija, ne možeš Zajebo je s koje ove godine klaka. Manje, na nule, samo gore. Ja sam dobio pol zavodu za tenkove, za pol Gore. Gledao da se ostao u kući. Samo ja pokoj, uvek ne pogađa tu. Odeš mi od mene sada, ne daj da mi duša strada i ne idi nikada. Zapalit ću pola grada, odeš mi od mene sada, ne daj da mi duša strada i ne idi nikada. Ajde, mešaj malo, šta se ne znam. Sve je pred nama. Sve je to pred nama. Neka, neće. Ostaje u ruci. Neko Gdje što dobro promenemo za dva. Bac ti kuna. Ne znam ja. Šta sam naslović? Sutra meću led. Kažu, usred ga meću 25 centni. Meću na bleti njota. Strili. Samo ga je zune. Gdje su? Ajde, pa vam Tončo, gdje si tamo? Sretan Bož. Sve u redu. Sretan Bož. Hvala također. Sretan Bož. Sretan Bož. Hvala. Sve naš, dajte se. Sve u redu. Kako je to? Časa, onda Super. vide mi Drugo. Ja, pa jo. Nisam te zaboravio. Jesam. Sve sam ti oprostio. Nisam te zaboravio. Jesam. Sve sam ti oprostio. Daj mi Marko. Daj mu čašu lijepo. Daj bokal vode, daj bokal svetu. Šta si rekao? Probaj samo to. Šta si rekao? Ranu